Bavimo se ekologijom, poštovani gledaoci, malo ćemo da posvetimo pažnju i tim zelenim stvarima, s obzirom da i u ekotelevizija se je ekološka televizija i bavi se i forsiramo tu ekologiju, ali nekako smo uvek navikli sa početkom jeseni kada kreće i ta zima, da tada pričamo o ekologiji, da tada pričamo da i savjetujemo da treba da se kupuju jelke sa busenom, ali trebamo malo i češće da govorimo o pravoj realnosti koja nam je svakoga dana prisutna. Iz toga, iz udruženja Cekor, Nataša Đereg je sa nama, koja će nam malo i podrobnije reći u vezi same situacije. Ćao i dobrodošla. Zdravo, hvala na pozivu. Pa evo, oktobar je mesec kada se otvorio i sajam ekologije u Beogradu i sajam u Novom Sadu. Svašta može tamo da se vidi i čuje o ekologiji. Svašta se i dešava, jel da, i na nacionalnom nivou i u Subotici, pretpostavljam. Mi smo organizacija koja više radi sada na nacionalnom nivou. Vodimo radnu grupu konventa o Evropskoj uniji za poglavlje 27, znači za životnu sredinu i klimatske promene, i tu smo imali jednu sednicu gde nam je novi ministar, gospodin Trivan, došao na skup i zaista posvetio prilično svog vremena tada u svom obraćanju, znači civilnom društvu. Činjenica, izvini što te prekidam, Nataša, je činjenica da smo ove godine primetili zaista koliko se ta klima promenila. Jer u Subotici, u Vojvodini, nikada nije bilo preko 40 stepeni tokom leta. Zaista nikad. Uvek je tu negde bila optimalna blaga klima 30 do 32-3 stepena, ali ove godine preko 40 stepeni, to zaista katastrofa. I mi smo zaista kao ljudi katastrofalno sve to i podneli. Kakva je situacija realna? Da li postoje neke indicije da se to popravi? Klima manje više koliko svest ljudi, na to mislim. Pa sad zaista možemo da osjetimo na svojoj koži te promene i one će biti, po prognozama stručnjaka, kažu još oštrije u nadolazećem periodu. Šta ono što možemo sami da uradimo? Država Srbija naravno priprema nacionalni plan borbe protiv klimatskih promena, akcioni plan, plan za ublažavanje uticaja klimatskih promena, plan adaptacije. Znači, sve su to stvari koje mi na lokalu i osjetimo i ne osjetimo. Ali ono što nama fali, to je više drveća ovde u Vojvodini, znači jako nizak nivo pošumljenosti. Imamo sreće što nemamo, jel da, vodotok u jednu ruku. Nemamo te poplave, toga smo pošteđeni, osim, jel da, nekih ulica koje su poplavljene kada su te velike kiše, veliki pljuskovi, pa imamo delove saobraćaja u gradu gde jednostavno nekad auti ne mogu da prođu ispod nekih nadvožnjaka i tako. I neke delove niže kota gde su i kuće, jel da, poplavljene i podrumi. Onda to je isto stvar koju treba rešavati na lokalnom nivou. Ali nemamo, jel da, neku reku da se izliva ili tako dalje. Nemamo zbog toga ni neke velike zagađivače. Da, što je sreće. Koji bi bili isto uz te reke pa izlivali i svoje otpadne vode ili šta ja znam. Tako da s jedne strane imamo dosta sreće ovde, ali te suše su nam problem, velike suše tokom leta i te oscilacije u temperaturama i to osjeti hronični bolesnici, jel da? Tako je. I tako dalje. Mi sad i u konventu gde pokušavamo da dovedemo tu vezu između životne sredine i zdravlja i nažalost ne postoje neke analize koliko bi se predupredile bolesti i neke stvari kad bi se više uložilo u zaštitu životne sredine, koliko bi manje troškova na zdravstvo u stvari odlazilo. A to su sve one mere prevencije i tako. Mi imamo tu sreću da u Subotici postoji naš rasadnik, naravno subotički rasadnik, gde možemo da kupimo šta god, koje god vrsta i drveta, trave, apsolutno je nebitno. I smatram, ja ne znam da li ćeš se složiti sa mnom, da bi uvek bilo dobro, ako već imamo rasadnik, otići u rasadnik, pa ako ne treba nama da uzmemo i da poklonimo nekome tu jednu stabiljku nekog drveta da zasadi, eto, da li u svom dvorištu ili u dvorištu nekog objekta, nebitno, što bi doprinelo mnogo toga i poboljšanju
same ekologije? Pa sigurno, svako ko ima dvorište i nekog prostora da može da zasadi drvo ili žbun, čak to puno znači da ublaži od buke, da ublaži od zagađenih čestica u vazduhu. Naročito će i biti povećano sada kad krene zagrevanje preko ovih peći da se loži drva ili ugalj. To je nešto što svi gradovi u Srbiji pate od toga. Znači, zimi ne može da se diše, naročito u večernjim časovima. Pritisak spusti se dole, sve se to sabije na jedan nivo i vi uveče ne možete. Pričali smo već o tome u ranijim emisijama. I šta može da se uradi, mislim, u takvim slučajevima? Eto, bitno je da čak i unutra postoji onaj takozvano indoor zagađenje. Znači, kada vi unutra sad imate tu neku možda trajno žareću peć ili kako zove, pa otklopite onaj poklopac ili kako, to sve ima jako štetnih, kancerogenih materija. Može da se stavi makar zaštita na usta i na nos prilikom loženja. Ili da je to negde izvana, da se tako u kući orijentiše i napravi, možda na jedno mesto da se loži ta vatra, da ostale prostorije, kad si u ostalim prostorijama, da se to ne trpi. Primećeno je, naročito su deca osetljiva, mala deca. S te strane je u stvari najčistiji vid energije, nažalost, mislim, struja. Da. Jer vi ne udišete direktno to zagađenje, ali struja, znamo kako se proizvodi, preko termocentrala, koji isto tako zagađuju na nacionalnom nivou sa svojim velikim dimnjacima, i mi radimo na tome da se i te termocentrale naše dovedu u neki standard koji je i u Evropskoj uniji i tako dalje, da se tu postave filteri. Jer procenjeno je da je oko 2000 smrti u Srbiji godišnje prouzrokovano spaljivanjem uglja. Opa. Da. A da li smatraš da se to trebalo još mnogo ranije uraditi, kada su se izgradile te elektrane, da su se trebali izgraditi po tom PS-u nekom, nego sada kada su izgrađeni posle toliko godina, da se sada razmišlja o ovome u čemu ti pričaš? Ili teže je sada nego da je to odmah od starta? Naravno, te su već neke termocentrale, mislim, one imaju vek od 40 godina. I već su na izmaku svog životnog veka. Sada ugrađivati neke, čak i nije kompatibilno, mislim, to stručnjaci procenjuju šta je sad skuplje uraditi, da li neki taj filter ili zatvoriti. I mi ćemo sigurno kao država neke termocentrale i morati zatvoriti. Jednostavno, ne možemo da ih dovedemo u onaj standard koji je potreban. Tako da, veća je šteta nego korist što ih imamo u suštini. Mislim, kad bi se stvarna cena uglja, kopanja uglja, proizvodnje električne energije, mi smo o tome i pisali jedan rad, izračunala, i kad bi se uračunali ti eksterni troškovi, koliko to košta po zdravlje ljudi koji su ugroženi. Mi idemo tamo u lokalne zajednice, oko Drmna, Kostolca i tako dalje. Jako povećan broj kancera. Znači, ljudi tamo zaista su direktno izloženi. A da li su oni svesni, izvini što te opet prekidam, da je to zbog toga? Jer ono ipak idu onom politikom, pa moramo da radimo ili nemamo što drugo. Jeste, bitnija su danas ljudima radna mesta i posao nego neki uslovi i zdravlje. Mi se borimo da se oni makar rasele, znači da se udalje sa ti lokacije, da nisu, na primjer, kući 50 metara od kopa, nego da se oni lepo rasele. Pošto novca ima, EPS dobiva kredite i od raznih banaka komercijalnih, rade na poboljšanju svog poslovanja, svega, pa molim lepo, postoji deo ekologije koji treba da se poštuje. Rade zaista mnogo i pritisnuti su sa svih strana, i od Evropske unije i od domaće javnosti, tako da zaista postoje i napor i to se vidi, ali to nije sve, nije dovoljno. Mislim da svi mogu, a evo i ministar Trivan je rekao, ne mogu da zamislim da neki investitor dolazi u Srbiju, hoće da izgradi neko postrojenje ili bilo šta, a da nema novca da uloži za deo koji se tiče ekologije. Znači, to se više neće dopustiti. Čuli smo isto informacije da će biti
povećan broj ljudi koji rade u novo formiranom ministarstvu ekologije, a i povećan broj inspektora, jer na inspektorima jako puno toga počiva i to mi je drago bilo čuti na otvaranju sajma. Tako da, eto, radujemo se i pozdravljamo to, a i također će biti razgovor sa svim i lokalnim inspektorima i lokalnim samoupravama koje mnoge zakone moraju da sprovode, imaju nadležnosti, a nemaju kapaciteta. Ekologija je vrlo usko povezana i sa samim ljudskim zdravljem. Da. Kad pričamo o ljudskom zdravlju, pričamo i to je nekoj zdravoj ishrani, naravno. A i ti si pobornik zdrave ishrane. Mi smo i bili dobili pre par meseci poziv što se ajurvede tiče i ajurvedske kuhinje. Mi možeš pojednostaviti, evo, i za naše gledaoce da eto ponovimo, šta je to ajurveda? Pa ajurveda je način života, da tako kažemo, znanje o životu. I kompleksan je sistem. Mi ovde, znači ja sam u isto vrijeme još u jednom udruženju koje se zove Art of Living, umetnost življenja, umeće življenja, i koje je pobornik zdravih načina ishrane, lečenja i antistres programa, naročito za odrasle. Znači to je sve ono što radimo. Sad u oktobru ćemo imati radionicu trodnevnu, za antistres radionicu, gde u 3 sata dnevno, znači 3 dana, mogu da se nauče tehnike disanja koje jako puno pomažu kad je čovek u nemiru, u stresu, kad ne zna kako da otpusti, kad je u grču. I to ga dovodi u neko, dajemo mu alatke svakom ko prođe radionicu da može sam posle da se nosi sa svakodnevnim aktivnostima, da mu se poveća energija i koncentracija. Može i ne mora da radi posle taj program koji je naučio. Sve je individualno i onda i na dobrovoljnoj bazi, ali nijedan polaznik do sad nije rekao da nije zadovoljan, nego naprotiv, svako je pohvalio i ostio kako mu je ogroman kamen pao sa srca. Tako da toplo preporučujem. Znači, imat ćemo mi jedno uvodno predavanje besplatno o toj radionici. Biće objavljeno. Znači, imamo svoju Facebook stranicu Art of Living Srbija, Subotica. Ima naravno i Srbija, ali Art of Living Subotica ima svoju Facebook stranicu gde objavljujemo sve te naše događaje i planove, a imat ćemo i ajurvedsko kuvanje. Znači, u planu svako ko želi da kuva po principima ajurvede. To vam je jedna posebna nauka o ishrani, o začinima, o njihovoj međusobnoj interakciji, o tipovima ljudi, koje kakve konstitucije i šta mu prija od jela i na koji način ta jela treba da su spremljena. I to je zaista isto jedna predivna radionica koja će biti tu krajem oktobra, isto trodnevna. Tako da sve zainteresovane pozivam da se uključe i u to, a naravno i doktor ajurvedski koji će doći krajem novembra, o tome će isto biti, bit će i u Subotici gost, on preko pulsa, preko pulsne dijagnostike može da vam skenira stanje organizma, može da vam preporuči neke suplemente na bazi bilja, način ishrane, na fizičke aktivnosti, šta vam odgovara, jednostavno da dovedemo sistem u harmoniju. Ajurveda je u stvari jedna velika harmonija, znači i vašeg tela i okoline, tako da i tu vidim rezultate dosta. Ja sam prevodila dosta tog doktora kad je dolazio u Suboticu ranih puta, pa sam bila u direktnom kontaktu sa pacijentima i svako ko se pridržava nekih uputstava je jako zadovoljan. Tako da nastavljamo da ga dovodimo, zašto da ne. Ono što je zanimljivo zaista je to da ajurveda i ta vrsta i ishrane i načina života, kao što kažeš, je način života 21. veka, da bi zaista trebali da se posvetimo, da posvetimo pažnju prvenstveno na sebe i rad na sebi,
A nismo ni svesni da samo jednim običnim disanjem mi možemo da sebi usrećimo i napravimo dan da bude fantastičan. Puno ti hvala zaista, jer kad radimo na sebi, radimo i na ekologiji, radimo i na drugim ljudima, što je jako i dobra stvar. I kada bude bilo aktuelno ovo i Ajurveda i kada dođe taj doktor, javi nam se i da vas i ugostimo ili da odemo na teren i da snimimo što treba da se snimi. Puno ti hvala još jednom. Hvala vama.